Evo, ja sam filmska glumica. Dobro, kad će mi namestiti zavesu? Hoće da opere sudove, Lena ili Mina, dajde. Pa nisi morala da... A ko da opere? Ti kad dođete, čekam tebe. Jao, šta ste to uradile? Šta? Beži. Ko će mi kupiti to? Ja ne mogu da hodam. Kršilom ste napravili, ko će to da čisti? Krv mi popisne, dušu mi pojedosne. Ćao! Ćao. Dobro. Zdravo, Dudo. Pa gde sam ja? Pa što ne dođete da vidite ja? Ajde, ćao. Snimaju me evo 4 dana i sad mora da zove na telefon, evo sa ulice me snimaju, ja sam na prozor ovde, smrzo se sva.